Prvi festival vodopada bit će održan u Toplom dolu od 8. do 11. juna. Prema rečima Srđana Cvetkovića iz udruženja Ja volim Topli do, ideja za festival potekla je iz saradnje sa mladim ljudima iz udruženja Srbija za mlade, koji su prethodnih godina boravili u ovom staroplaninskom selu. I smisao tog festivala je da se u što kraćem vremenskom periodu, 3-4 dana, pomoću različitih prevoznih sredstava i tako dalje, koje ćemo mi obezbediti, obiđu skoro svi važni vodopadi, da se druži, da se bavi sportom, da se priredi neki kulturno-umetnički program uveče i da se preko dana neke od tih grupa rade sa meštanima na uređenju sela. Imamo program koji ćemo urediti nekoliko tu lokacija u samom selu, da to bude još lepše i Topli do, eto, na moju radost, svake godine sve lepše i lepše i priređemo i te, da kažem, volonterske akcije. Biće organizovan i kulturno-umetnički program, a učesnici će biti smešteni u kampu i kod meštana. Obezbeđeno je 100 kreveta, dodaje Cvetković. Prijavljivanje i rezervacije su na licu mesta u selu Topli do. Festival slobodnih reka i planina je od 18. do 20. avgusta, najavljuje Cvetković. Biće prikazan film Ovuda će proći put. Naši gosti će biti između ostalih i Eva Ras i Aleksandar Cvetković glumac, Svetozar Cvetković. Svetozar Cvetković je glumac, tako da, eto, bit će i tu promocije knjige. Na tom festivalu imat ćemo neke bendove iz Pančeva kao goste, sada još neću da potvrdim dok ne bude sasvim sigurno. I tako, mislim, eto, priređemo te manifestacije, bit će i Vidovdanski sabor 28. juna, tako nešto, svašta nešto radimo, malo. Festival slobodnih reka i planina je takmičarskog karaktera. Žiri će izabrati po 3 najbolje fotografije i filmove do 7 minuta o temi reka i planina. Prijavljivanje je na mail toplidofest@gmail.com. Cvetković poziva zainteresovane da učestvuju na festivalima u Toplom dolu i obećava kvalitetno vreme, dobru energiju i stvaranje novih prijateljstava i ideja.